Omladinsko pozorište Dadov, znate da je iznedrilo, kako se to kaže, mnoge poznate glumce, neki članovi će to i da postanu, je sada uslov, postoji, to je da budu u ansamblu pozorišti, zato je sa nama glumica Milana Božić. Milana, dobro jutro. Dobro jutro. Dobrodošla. Dakle, audicija za školu mjuzikla Mojce Horvat. Da, to nas očekuje. Kada? Znači, prijave se mogu slati do 18. januara i svi oni koji su zainteresovani, koji žele da plešu, da igraju kao njihovi omiljeni glumci iz mjuzikala, mogu da dođu. Dakle, u pitanju je koreografija, jedna od najpoznatijih svetskih koreografa, Mojca Horvat, koja održava časove u Dadovu. Prijave se mogu slati na sajtu www.dadov.rs do 18. januara. Tu se nalazi neki formular? Jeste, formular koji treba da se popuni i eto. Dobro, kako je došlo do saradnje sa Mojcom Horvat? Pa do saradnje sa Mojcom Horvat, dakle sve u dogovoru sa Dadovom i ona održava, rešila je da odlučila da održava časove kod nas. Šta je se to kod vas najviše dopalo, šta misliš? Pa verovatno organizacije, sistem rada i kakav je sistem rada? Sistem rada je jako lep, imam puno polaznika i zbog toga želim da pozovem sve zainteresovane da dođu na audiciju za drugu školu, a u pitanju je škola glume i govora Dadov, koja će se održati 14. januara, dakle u subotu, i u subotu 21. januara sa početkom u 11 časova. Svi zainteresovani treba da spreme monolog, recitaciju, imitacije i da postanu deo našeg ansambla. Dobro, ako neko sada prati naš razgovor, a veoma je zainteresovan za ovo o čemu mi pričamo, koji bi bio savjet s tvoje strane, kako pripremiti najbolji monolog, koji monolog odabrati, da li treba da bude komplikovan, da li treba da bude dugačak, kakvu recitaciju pripremiti, komplikovanu ili neku opšte poznatu? Najvažnije je prosto da, to je stvar ličnog ukusa, ako se onome ko sprema to dopadne i legne, odnosno može da se uživi u to što radi, što čita, priča, onda to treba i da sprema. Šta bi ti recimo sada odabrala? Sada ti ideš recimo na audiciju i nekako šta tebi najbolje laže? Pa ja sam uglavnom, do sada sam se probala više u komedijama, ali ipak mislim da mi bolje leže drame. Tako da bi izabrala verovatno neku ozbiljniju dramu. Koliko vas sada ima u Dadovu? Pa ne znam tačan broj, ali ima nas poprilično, ima nas baš dosta. Baš ono što se kaže, mnogočlani, puno članova Dadov ima. Aha. Dobro, na repertuaru će biti šta? Na repertuaru, ono što sledi početkom marta je premijera predstave Balada o pišanju žugi. Inače, predstava rađena po motivima iz istoimene pesme grupe Zabranjeno pušenje. Dakle, u režiji Vladana Đurkovića. Inače, predstava rađena u koprodukciji sa pozorištem Atelje 212 i nama je eto, vrlo drago i jako smo srećni što smo imali, što Dadov imao priliku da sarađuje sa jednim profesionalnim i velikim pozorištem kao što je Atelje 212. Dobro, hvala ti puno što si bila gošća. Hvala i vama. Ovog programa i sve najbolje.